We see at the top of the page in the pri vrhu strane na BHS-u pominje se da je stanovništvo bilo uplašeno zbog strašnog masakra nad nedužnim stanovništvom obližnjeg sela Briševa, gde je stradalo nekoliko desetaka ljudi, žena i djece. Sudija Moloto, a gde je to na engleskom jeziku? Tužilac, otprilike na sredini prvog pasusa, časni sudio. To je jedan od načina na koje je komanda Prvog krajiškog korpusa bila obaveštena o tom masakru koji je izvršen u Briševu. Mene nešto pitate? Yes, what we see here, this letter... Da, ovde vidimo u ovom pismu biskupa Komarice upućenom generalu Taliću da je komanda Prvog krajiškog korpusa bila između ostalog tim pismom obaveštena da se dogodio taj masakr u Briševu, nije li tako? Ja ne mogu da potvrdim za ovaj konkretan slučaj ništa, zato što ne sećam se da me je Talić sa tim upoznao. Now the chamber has evidence P3820. Ovo sudsko veće primilo je dokaze, a to je dokument P3820, da je komanda korpusa znala da su neki ljudi ubijeni i da su vojnici Vojske Republike Srpske počinili krivična dela u Čarakovu tokom iste te sedmice. Da li vam je to poznato? Nije. The chambers received evidence P161 that drugi dokument koji je veće usvojilo P161 pokazuje da je prvi krajiški korpus, odnosno njegova komanda, obavestila glavni štab o ubistvu zarobljenika u prostoriji 3 u Keratermu. To je opet nešto što se desilo iste te nedelje. Da li vi kažete da ni za to niste znali? Ne znam za to, Keratern ubistvo. And a defense witness named Svedok odbrane Vojo Kuprešanin posvedočio je da je bio u Briševu posle tog masakra i da su oni tamo načinili audio snimak na kome su zabeležili svedočenje preživelih stanovnika tog mesta koji su svedočili o masakru koji se tamo odigrao. Da li ste i to propustili da saznate? Pa nisam ja propustio, nego nisam objektivno mogao da to saznam. Ja to opet vama hoću da kažem i, eto, i za to Kuprešaninovo ne mogu da prihvatim, jer nisam znao. Sir, just so I'm completely clear with you. Samo da budem potpuno jasan, ja vam tvrdim da ste na redovnim sastancima dobijali izveštaje o tome šta se odigravalo na čitavoj zoni odgovornosti korpusa. To ste nam i vi potvrdili. Dakle, vi kažete i da je komanda korpusa znala za ove brojne zločine koji su počinjeni protiv muslimana i Hrvata u Prijedoru. Ali kada tvrdite da ste vi na ovaj ili onaj način nekako uspevali da ostanete po strani i da izbegnete bilo kakva saznanja o tome, vi u stvari kada to tvrdite ne govorite istinu. Imate li neki komentar na tu moju tvrdnju? Imam tvrdnju, ne prihvatam to da ne govorim istinu. Ja što se ne sećam i što nisam bio upoznat, ja ne mogu da kažem da jesam ili nisam. O ovome saznanju, jer ja
dozvoljavam da na komandom isturenom mestu nisam mogao i nisam prisustvovao svim sastancima. I zato može se desiti da ja nisam bio tu. Za kereter mi ovi ostalo sve ovo znam, a za evo ovo konkretno ne znam ili se ja ne sećam. You know about the massacre at Keraterm? Da li znate za masakr u Keratermu? Ne znam za masakr u Keratermu. Bila su dva ta ubistva, ali ja ne znam pod kojim okolnostima, jer unutra, rekao sam, nije ispitivala vojna policija ili ne znam nija vojni organ. Could we have 65 Zamolit ću da sad pogledamo dokument 31653 po spisku 65R. Predsedavajući, gospodine Traldi, svedoku ste pokazali pismo od onog biskupa koje još uvek ima broj po spisku 65R. U isti mah čini se kao da je to izvučeno iz nekakve zbirke, a da nije originalno pismo. Ne znam da li to želite da ponovite na usvajanje. Ako hoćete, sudsko veće bi vas zamolilo da nam objasnite zašto smatrate da je to, a reklo bi se da je objavljeno u nekoj knjizi na stranama 370 do 372, zašto smatrate da to odgovara konkretnom pismu koje je poslato tužilac? Pa to je iz knjige biskupa Komarice. Predsedavajući, pa dobro, ali to nam niste objasnili, a onda i on sam je taj koji tvrdi da je to pismo koje je poslao tužilac. Da, pronaći ću i odgovarajuće strane, da vidimo kako je on to opisao i razgovarat ću o tome s gospodinom Lukićem, predsedavajući. U redu, drugo pitanje, da li nudite na usvajanje tužilac? Da, ali sada s obzirom na pitanje sudskog veća možemo to da odložimo do nekog pogodnijeg trenutka, mada bih imao nameru da ga ponudim na usvajanje, predsedavajući. U redu, obeležit ćemo ga za identifikaciju za sada, dok ne budete obavili taj razgovor. Tužilac, da, tako je najbolje. Sekretar, bit ćemo dodeljen broj P7477. Tužilac, ovaj dokument koji vidimo na ekranu, njime se pukovnik Arsić imenuje za komandanta operativne grupe Doboj. Datum je 27. maj 1993. godine. S obzirom da operativna grupa obuhvata više brigada, za njega ovo u stvari predstavlja unapređenje, zar ne? Da. Your Honor, I tender this document. Časni sude, predlažem dokument na usvajanje. Predsedavajući sudija, molim sekretara za broj. Sekretar, časni sude, dokument 31653 će biti P7478. Predsedavajući sudija, P7478 se prihvata. Tužilac, molim da pogledamo P358, stranica 151 na engleskom i 155 na BHS originalu, ne iz transkripta. Sir, we see here the beginning of... Gospodine, vidimo ovde na početku da se govori o sastanku od 27. maja 1993. To je iz jedne od beležaka ratnih svesaka generala Mladića od 27. maja, to je isti dokument koji smo videli iz beleški generala Arsića. Radi se o njegovoj unapređenju. Molim da pogledamo stranicu 154 na dnu engleske verzije i 158 originala na BHS-u. Vidimo da tu govori pukovnik Bogojević i tu se spominje pomoćnik komandanta za bezbednost Prvog krajiškog korpusa u to doba, zar ne?
Sir, I asked you a very simple question. Postavio sam vam vrlo jednostavno pitanje. Pukovnik Bogojević, koji se ovde navodi, je u stvari pomoćnik komandanta za obezbeđenje, za bezbednost Prvog krajiškog korpusa. Da ili ne? Da. At that time, me... U to doba, u maju 93. godine, vi ste bili u redovnom kontaktu s njim, zar ne? Da. Meeting daily? Da li to znači da ste svakodnevno kontaktirali? Ne, znači, kako, zašto bi morao svakodnevno da kontaktiram? How regularly were you in contact? Koliko redovno ste kontaktirali s njim tada? Pa, ako je bilo po potrebi, rekao sam da je to obično sedmično jedan puta bilo, ali on je lično bio, organ bezbednosti je lično počinjen komandantu, a ne načelniku štaba. Did Colonel Bogojević attend? Da li je pukovnik Bogojević prisustvovao jutarnjim sastancima generala Talića? Da. Now the chamber's heard evidence from... Veće je čulo svedočenje Boška Amidžića, koji je bio svedok odbrane i koji je bio pomoćnik komandanta za logistiku u to doba, da se svako jutro održavao sastanak. Vi ste prisustvovali tim sastancima zajedno sa pukovnikom Bogojevićem, zar ne? Nisu svakoga jutra se održavali sastanci. Obično je to bio ponedeljak kada se sastajala komanda, ako je bilo moguće. A svako jutro nisu bili sastanci. I'll leave that point aside for the moment. U redu, zanemarit ćemo to za trenutak. Vidimo da ovde general Mladić beleži da je Simo Drljača, to je da ga pukovnik Bogojević obaveštava o tome da je došao Simo Drljača i da ga je uputio MUP RS-a o rudniku Tomašica. Ako sad pogledamo sledeću stranicu na oba jezika, general Mladić beleži kod Prijedora gde su oni ranije zakopali oko 5000 muslimana, a onda pukovnik Bogojević, to jest general Mladić beleži da je pukovnik Bogojević rekao da žele da to uklone tako što će paliti, mrviti ili na neki drugi način, prevodioci napominju da ne vidimo original. Prvo, znali ste kao i general Mladić i pukovnik Bogojević da je veliki broj muslimana pobijen u opštini Prijedor, zar ne? Znao sam da je pobijen ovaj veći broj ljudi u opštini Prijedor.